Zdravo svima, ovdje Preciza Iskra. Ja ću kazati moj klip što ću vam pokazati na svesku. Mogu sam i ja da kažem. To je ako što ima veze. Pa krećemo. U ovoj Frozen sveski se nalaze moji crteži od moje male panja. Auč. Dobro, sad krećemo. Sklonim. Tako. Ovo je Šarenlota, vidite, tako je lepa. Ovo je Spike. Tiha nama. Iskra, nisam sam utvrtila back. Ali dobro, nije strašno. Ovo je Cadence u jednoj suknji, a ovo je Rosetta. A ovo je Jabuklina, kad je bila mala. A ovo je divna pari. Evo, baš sam je teško nakrtala. Hajde idemo dalje. A ovo je Princesa Luna. Uvi ovaj mala Šarlota kao kad je bila beba. Pogledaj kako je slatka. Nema ni mnogo slatka. A ovo je Iskra. Samo malo sam joj debelju crtala i mali bebek također. Ovo je sjajni oko Pika Densa. Onako sam nacrtala. A ovo je Šarenlota. Evo što ima ovdje. Zalepili su joj. A ona je ovo promijenila. A ovo je Starlight Glimmer. Dobro, nije baš ništa. Ovo je Jabuklina, kako gleda ovu malu jabuku. Evo, tuk malo popuš. Vidite, to je jedna mala jabuka. Dobro, idemo dalje. A ovo je Cadence, što je tužna Iskra. Da. A ovo je Cadence isto, kako pao. Dica, ne vidi se baš ništa. Ovo je mutni ovaj tablet. Nije baš nešto dobro za slikanje. Dobro, sad imamo dalje. Ovo je Tihana, samo što sam malo crtala dugi noki. Da, malo dugi noki. Dobro, a ovo je ovaj Celestia sa srcomenicom. Ovo je jedna mala bebica. Tako je slatka. A ovo je divna kako peva i ovo je ponovo divna. Sve divna. Dobro. A ovo je ova Rosetta. Još malo ovaj kraj. Vidite, to je ta Rosetta. Ovo je jedna zlakojna kako se zove. Evo to je ovo. To se mi otvarala da je Cadence. A ovo je Šarenlota. Kako su joj se promijenili belezi. A ovo je ova Tihana. Uvore što je čuvala narodost, ali nisam je zvala narodost, nego čuvala. A ovo je Buklina. Kako žutim, kao što ih uvek radim. A ovo je ova neka djevojka i ova, ne znam kako se zove. A, čujete, možda se poskočila, a nisam tu. A ovo je Šarenlota, vidite. Da nije, pisao. A ovo je diva kao što je otišla u kristalnu kraljevstvu. A ovo je ona skutevu šta već. A ovo je Jabuklina, kao što se nešto ljuči. A ovo je Rosetta i divna. I Rosetta. I to je kraj. To
Okay. Take it as a point. Pa, mislim, čo ti bre, ja kažem, pa, mislim da je bilo krajčan.